Tako je? E, super. Ja sam Majka Mlađenović i... Da se predstavim. Važi se. Zapravo, predstavljanje mi je baš drago, zato što sad mogu da imam priliku i da malo pojasnim. Znači, ja se predstavljam kao lezbika feminiskinja i kao aktivistkinja feminističkog pokreta, antiratnog pokreta, demokratske psihijatrije ili antipsihijatrije, kako se zove, pokreta i tako još neki pokreta. Sad zapravo podržavam i ekološki i veganski pokret i tako dalje. Ali mislim da je nekako dobro za ovu priliku malo da pojasnim šta ja podrazumevam pod to lezbika feminiskinja. I jedan i drugi termin, zato što nekako stalno se misli da to podrazumeva, a ja sam neka generacija gde smo mi to krenuli da pojašnjamo, pa se nije podrazumevalo ništa. E sad, prvo. Znači, ja sam lezbika, jer sam izabrala da budem lezbika. Ja sam bila prvo heteroseksualna i jedno dobrih 10 godina imala sam sve ono klasika kao i svi ostali, jednog mladića pa drugog mladića i tako, ništa specijalno nije bilo, znači najklasičniji neki život heteroseksualni i umeđu vremenu sam bila deo feminističke grupe Žene i društvo u Beogradu. I počela sam da čitam feminističke knjige i mi smo naravno imali tada grupe samo ženske radionice, sve što sad zovemo iskustva, gde sam se ja osvešćivala stvarno iz dana u dan. Tako da sam ja, ne samo ja, nego mi iz te ekipe, tadašnje, a tako je, mislim, bilo u mnogim zemljama u svetu, jeli, mi smo tada shvatale da zapravo to kako smo mi sebe zatekle u nekoj 20. godini, jeli, to je neki konstrukt društva, ali kad mi malo bolje razmislimo i pričamo jedno s drugom, da ja hoću da budem neko drugi, ne, malo drugačije nego to što smo se zatekli. I da je to što smo se zatekli patrijarhat. I da zapravo u toj vezi sa muškarcem sam ja počela kapiram da stalno nekako on ima više moći nego ja. Ne zato što je on, ne znam šta, nešto specijalno radio, ništa nije bilo specijalno, ali njega društvo tako percipira i onda i on sam sebe tako percipira, što je normalna posljedica jednog patrijarhalnog, jeli, uzgoja žena i muškaraca, mislim, konstrukcije. I onda sam ja shvatila da ja ne mogu nikako da postignem tu neku ravnopravnost, da ja stalno nekako uložim energiju da se borim sa njim. Da mi budemo, pa onda u stvari ja se njemu svetim, misliš, kao ko će da danas, ne znam, napravi krevet. Znači, ja sam njemu rekla, muškarci nisu pravili krevete 3000 godina, ti treba praviš svaki dan. Sećam se toga odlično. I onda si, mislim, Bože, mislim, znaš, ono, stalno je nešto bilo, a ne znaš šta je. Ali izmiče ti, a u stvari, stalno je prisutno. Bilo što sam ja počela se osvešćujem da je neprekidno, jeli, onda je on bio stariji, pa je bio popularniji i tako dalje. Tako da stalno, pa je bio višlji, pa je bio teži od mene. Znači, sve s neke kategorije, bilo koje društvene, biološke, sve je bilo nekako da sam ja druga. I ja sam tada već, meni je bilo jasno da u stvari ja želim da uložim svoju energiju u kreativan odnos manje više sličnih. Znači, sličnih u smislu društvene moći. I dosta je meni trebalo vremena da se ja osvestim da zapravo ja otvorim u sebi energiju da mogu se zaljubim u ženu. To je bilo stvarno fascinantno. Znači, ja mislim, to je prosto bio jedan proces u kome sam ja naprosto sebi dao tu šansu, kako bi se rekla. Odnosno, prosto otvoriti se mozak na trenutku i kažeš, aha, može nešto drugo. Ja, mislim, mi smo živjeli, ja sam bila u Beogradu tada, ali to su bile 80. Nije bilo oko mene ni jedna lezbika da ja znam da je lezbika. Posle sam saznala da su neke krile da jesu, možda samo dve, ali ništa, nije bilo baš ništa. Tako da, to. Znači, ja sam u stvari postala lezbika iz raznih razloga. Jedno je što je ta žudnja meni bila fenomenalna i ja sećam da kad sam prvi put vodila ljubav sa ženom, da sam mislila, oh,
to je to. Znači, to, ja sam tu i to je moj dom i ja sad znam šta je. To je jedna stvar. Druga stvar što sam ja onda u tim procesima, u tim druženjem, mislim, u razmeni sa ženama, jeli, pokušavala da razvijem te drugačije odnose, jel, da se sad više ne svetim ni njoj, ni sebi, ko će sprema krevet, nego da vidim koja je ta razmena između sličnih, da i ja spremam krevet, a i ona sprema krevet, i se tu uopšte ne mora, čekaj se rasprave, jel, mislim, nema neke rasprave, ako to ide ovaj, spontano, ali ima dogovora. Ja? Znači, da se ja dogovaram i da ja zapravo, nešto što smo mi to posle kasnije nazvali, zapravo da je ta društvena jednakost erotična. Zato što oni su nas nekako naučili, makar sam ja dobila te poruke, da, da je za nas žene ta heteromoć muškaraca, to je jako nabijeno sa erotikom i sa nekom seksualnošću. Jer ja se sećam kad sam bila klinka, kad sam došla sam na fakultet, ja sam se tresla od tih profesora i tu je stalno bila neka erotika u tom strahu od autoriteta profesora. I to znam da mislim masa nas. Devojaka, ima to. Znači, ti si stalo na inici, ne znaš ošte kako se to događa. Znači, to je čitav taj heteroseksualni, kompulzivni heteroseksualni patrijarhat koji nama to napravi da mi uopšte nismo svesni kako se to zapravo dogodilo. Znači, ta neprekidna, znači, mi smo, ono što bi se reklo, izložene neprekidno toj društvenim porukama te heteroseksualnosti, ne možeš u sebi da dođeš, mislim, uopšte ni da iz... Gotovo onda nije bilo ništa drugo, a Boga mi sad je vrlo malo, mislim, ima razlike, mislim, nema stvarno skoro ništa, ali mi imamo ove druge medije pa možemo da je nađemo. Tako da je zapravo moja identitet lezbijke feministke je bio jedan ogroman proces koji traje još uvek, ali tad je bio stvarno intenzivno, zato što sam ja shvatala da ja moram da dekonstruišem sebe šta meni je erotski, je to nekako bilo namešteno, jel? Mislim, ja sam se stvarno zaljubila u te mladiće. Mislim, realno gledano, nije ništa, je to nikada tajna. I puno nas je to prošlo. Znači, da ja dekonstruišem kako se... Znači, ja sam onda... A to isto je bilo interesantno u celoj toj priči, da je moj zadnji mladić bio jedan simpatičan dečko sa filozofije. I on je mene, stvari, ostavio. To je zato što ja nisam to onim ljubom s njim. Što je, mislim, bilo logično u tom trenutku. I on je bio pobornik frankfurtske škole. I zapravo jednog konstrukcionizma koji ja tad nisam baš mnogo još kapirala unutar feminizma, ali on je kapirao pre mene. Ja je bio sjajan filozof. I mislim, samo je pravio neke nadrealne šale i tako bio jako simpatičan. Mislim, zar je bili drugovi pre toga. Tako trebamo i da ostavimo drugom javati, tako. I jest. On je inače poznat u gradu kao posljednji vladić Šeta Mađenović, on voli tako se predstavlja, pošto je onako stalno pravi neki šal, jel? I onda, u stvari, smo mi u tim pričama i njegovog filozofskog društva, mislim, pazi, to je generacija Biljana Jovanović, koja je pisala onu knjigu, ona je izvršila filozofiju, Zorana Đinđića, to je ta generacija sa filozofskog fakulteta, to je puno bilo mladići koji su non-stop diskutovali, non-stop, znači kod Biljana Jovanović, znači to je non-stop bila diskusija, znači skoro svake nedelje najmanje, znači društvo filozofsko dolazilo i sve su raspravljali od istorije do filozofije i stvarno ja sam bila fascinirana, to je jako interesantno. Ali od celoj toj priči sam ja naučila da ja zapravo mogu da dekonstruišem i svoje snove, i svoje fantazije, i svoje emocije, zato što je to čak, jel, unutar i tako je. Eto, da skratim priču. Znači, ja sam onda počela da pravim sebe kako ja želim da budem unutar feminističkih vrednosti koje sam u feminističkoj grupi, jel, u Beogradu, a i kroz knjige razvijala. I zapravo sam nekako, kako vam kažem, ja sam sretna. Zašto ja sebe, znači, prvo dala sam i tada nekako sebi dozvolu, jel, i slobodu, u stvari, to je sloboda. To je sloboda. I sigurno da sam imala neku dozu klasne slobode zato što sam ja bila u Beogradu, jel, znala sam jezik, mogla sam čitati knjige, imala sam, živjela sam kod roditelja koji su oboje radili, pa nisam mogla
oni su me jurili da se zaposlim, ali ni, ne bi crkla gladi, tih 10 godina nisam uopšte radila, nego sam sve čitala, išla na feminističku grupu, aktivistkinja bila svaki dan, ali ništa nisam. Tako da, to jeste sve tačno. Znači, ja sam iskoristila tu pozadinu podrške svojih roditelja da to razvijem u svoj identitet lezbijke feminijskinje i eto, to je ta priča. A isto tako sam onda zapravo prvi pokret u koji sam krenula aktivno da se bavim je bio antipsihijatri, odnosno demokratski psihijatri u Italiji. Odnosno, zapravo ja sam, kako kažem, još 76. Koliko sam mogla jedan godina? 22. Da, pa 54 sam rođena, 76 sam imala 22 godine. Znači, ja sam te imala najbolju drugaricu. I ta najbolja drugarica, mi smo putovali zajedno stopom do Londona i nazad nam ne pričam, mislim, kroz sve ove zemlje, Švajcarska, Francuska i tako dalje, 2-3 meseca. Međutim, ona je posle toga otišla na jedan put, vratila se i završila psihijatrijske bolnice. I tu počinje tvoje bavljenje. Znači, ona nije samo završila ovako malo na pregled, nego je ona otkačila na neki način na koji stvarno više mi nismo mogli da prepoznamo u nekom tom emotivnom smislu. I oni su je zaključali u zatvoreno odeljenje i krenulo je sa svim onim, znači, metodama represivne psihijatrije, gde niko ništa nije se interesuo da nju razume šta se s njom dogodilo, a ona među vremenu zapravo htela da ide u Indiju da nešto vidi tamo, pošto se interesuo za indijsku filozofiju, naravno sve su te godine, bile 76. si išla u Indiju ovako, jao. Mislim, da ne kažem da je ekipa mog burazira, svi su već bili do Delhija i nazad, mislim, te 75. 6. svoje ludilo bilo, zašto nije bilo ratova ni u Iranu, ni u Iraku, ni u Afganistanu. Znači, ti sedneš, odeš autobusom do Istanbula, tamo daš 50 eura i taj autobus te za nedelju dana dovede do Delhija. Ludilo je. I ona je tako krenula, međutim, kažem, ona se vratila u... Pošto sama sam cijela otišla i tko zna šta se tu sve izgađalo da ga otkačala. Tako da ja sam onda nju pratila i ja sam pao u nesvest. Kad sam videla, znači, dvije kada otim psihijatrijsku bolnicu, to je sad malo nešto različito, ali tada je bilo stvarno oni uopšte, znači, ništa. Znači, niko se nije interesovao za nju, za njeno biće, za njenu životnu priču, da je nešto pita. Oni su samo davali dijagnoze i onda jednog dana dođemo na veze na ovako, zato što je iz... Jel, htjela nešto da uzme nešto pa da nekom zabode da bi bila živa i tako dalje. Uglavnom, ja sam tu obišla sve psihijatrijske bolnice, Beograd, Zagreb, Ljubljana, da su oni još šetali i videla da je to jedna katastrofa od institucije, da niko ne može da se izleči, da oni ništa ne znaju o njoj. Posle sam počela sve to da čitam i sećam se te jedne rečenice od Ardi Lenga, to je jedan antipsihijatar koji je rekao, psihijatri znaju ove ljudi s kojima radi ko pticu na grani. Otprilike, to je ta famozna rečenica, ostala mi za cijel život. Rekao, to je, znači, ništa. I onda sam ja saznala za razne alternative u Italiji i u Evropi. Znači, u Evropi tada je bila mreža alternativa psihijatriji koju je kupljala. Znači, alternative koje su bile van institucije psihijatrije i one koje su menjale instituciju psihijatrije iznutra. To su bile tako dve vrste, kako bi se reklo, ali svejedno, mislim. I ja sam zapravo svake godine išla stopom tih 80. četvrte, pete, šeste, sedme sam išla stopom gde su bili ti skupovi, ja sam tamo bila. Nekad je trebalo 2 dana, do Bremena mi je trebalo 2 dana, Boga mi do Valencije mi je trebalo, gde je bila niža od Valencije, ono je jedan neki užasno interesantan grad, mi je trebalo 3 dana i 3 noći. A sve stopam, znači niko nema para. Znači ja onda izmigulim nešto tih roditelja koji hoće da me podržavaju. Oni nemaju pojma ni gde idem, ni s kim idem, ni šta tamo radim. Ja sam kao, molim te mamice, kao $200, tako nešto. I on kao, dobro, važi. I onda sam ja zapravo tamo naučila prvo jednu užasno puno. Znači, prvo sam politički počela da razmišljam da je institucija psihijatrije institucija nasilja.
I da to nije sad ovako neka fraza, jel? Nego oni su radili istraživanja da vide da institucije psihijatrije, ludnice, bolnice, ali uopšte ne odgovaraju na potrebe ljudi koji su tu. To je jedan. I da zapravo koriste razne metode. Sve metode koje koriste su metode zapravo društvene, odnosno medicinske kontrole i onda društvene kontrole i tako dalje. I sve te analize, znači ja sam tada počela čitam francuski koji sam bila učila godinu dana, talijanski koji nisam znala ništa, znači morala sam da pročitam sve te knjige. Znači ja sam se toliko bila nekako zainteresovala i za mene to bilo kao eto nova revolucija. Znači zato što je njihova ideja bila, osnovna ideja, pogotovo demokratske psihijatrije bila, mi moramo da promenimo moć unutar institucije psihijatrije. Znači to nije samo promenimo terapiju. Mislim, znate kako neki ljudi zamišljaju, sad ćemo mi da promijenimo psihijatriju, malo ćemo nešto da ofarbamo zidove i tako dalje, mislim. Ne. Mi moramo promijenimo moć, zato što isceljenje ne može da bude kada ovde neko ima svu moć i kontroliše ove druge, i onda je sakriven iza belog mantila, iza dijagnoze, iza lekova, jeli, a ovde neki čovjek koji je onda, jeli, nepoznat njemu kao ptica na grani i ne može drugačije biti. Znači, iscenjenje može da bude ako se dogodi susret. To su i razni drugi ljudi govorili, nije to sad neka nova filozofija, ali i oni su govorili, ali da bi se to dogodilo unutar institucije psihijatrije, mora da se uredi deinstitucionalizacija moći. Ja, znate šta, nekad ranije kad se govorilo o deinstitucionalizaciji psihijatrije, ljudi su zamišljali i, ne znam, rušimo zidove. Evo, da se trče, ne znam, po gradu, u pidžamama i tako. To su strahovi bili ogromni, jel? Haos. Ali ne. Zapravo je obrnuto. Mi se brinemo o svakoj toj ženi muškarcu koji se nađu unutar te psihijatrijske bolnice. I oni, novi ti, tada su se bili marksistički, levičarski, orijentisani psihijatri, uzimaju moć direktora i svih tih, jeli, i onda oni počinju da tu moć dele na ostale. To znači da je, recimo, godinama u tim psihijatrijskim ustanovama koje su se u procesu deinstitucionalizacije, svaki dan je počinju da svi sedimo zajedno. I volonteri, i bivši pacijenti, i medicinske sestre, i psihijatri, i direktori, kogo hoće, i moler, ako hoće, možda dođe, to je forum. Mm-hmm. Šta ćemo danas da radimo, šta ćemo danas da radimo, da se dogovorimo. Ja sam bila oduševljena, to je za mene bila revolucija. I zato sam ja počela da dolazim u Italiju stopom, mislim da ne pričam, pa sam se tamo zaljubila u devojku, pa sam onda još više dolazila. Non stop sam dolazila, volontirala sam. I bila sam stvarno oduševljena. Međutim, posle istog vremena sam ja shvatila da neki od tih muškaraca uopšte nisu razgradili tu moć u odnosu muškarac žena, kao što su razgradili u odnosu, recimo, psihijatra ludak. Znači, oni nisu uopšte imali problema s ludacima, se druže, se zezaju, mi smo stalno imali žurke. Ja, recimo, sednem u voz za Kopar, pošto to je najjeftinije, to je zadnje mesto Jugoslavije, a onda ujutru dođem u 6 ujutru, pređem lokalnim autobusom do Trsta i ja idem na žurku. I tamo sam na žurci gde su onda svi zajedno, jer je meni to bila ta revolucija, znači mi sad smo svi zajedno, jeli, i onda se vraćam kući opet. Znači ja samo idem da bi videla tu kako izgledaju taj novi svet, u kome ludaci više nisu zaključani, zarobljeni dijagnozama i stavovima ljudi, nego oni su zapravo stalno radili neke akcije da građani i građanke tih gradova gde su oni otvarali ludnice počnu da prihvataju ljude koji su različiti kao naše građane i oni su znali. Čak su, pošto je taj, recimo, Trstu najviše radio taj Franco Bazaja, oni su čak te takozvane ludake, koji su sad šetkali slobodno, zvali Bazalje, jednoga Bazalje, kao znaju svi, znaš, sve okej, okay, malo različiti ili različita, znaš, ono, ja sam jedno bila u autobusu, neke like, znači, nem ti opišem, znači, on je neko staklo bacio u gradski autobus. Bože, znači mi smo se tu oko njega, ja mislim 10 minuta taj autobus stavio da mu pomognemo da to on stavi unutra. Ja možda ne znam zašto, je sad to nije bitno, naravno, ali to je on mora da negde nosi.
I videlo se da je malo različit. I šta? Sjajno. Da što hoćemo taj svet gde smo svi različiti i gde smo, hoćemo da razumemo tog drugog kako taj drugi razume sebe. To je moja poenta. Znači, i mene, znači ja kao lezbijka, koja sam iz Beograda, recimo, ja često volim da pitam Romkinje koje su ili hetero ili su lezbijke ili kako god se zovu, da mi nešto kaže o svom životu. Zašto ja ne znam? I mi ne znamo. I mi imamo više moći, znači ja kao bela ime, ja sam potpuno svesna da imam više moći nego neko koje nije bele boje. Znači, ja se izvinjavam, znači to je naša dužnost onih koji imaju više moći da pitaju onih koji imaju manje moći, dobar dan, kako ste? A to znači heteroseksualni prijatelji pitaju nas, a mi da pitamo onih koji imaju manje moći, ili drugarice iz malih mesta, ili drugarice iz drugih takozvanih manjinskih. E sad, u ovom smislu možda samo da pojasnim što znači feministički. Pa sam pojasnila to da sam lezbijka, ali mislim da je važno nekako da pojasnim što znači, uopšte kad kažem feministički pogled na svet ili feministički pogled na psihijatra ili feministički pogled na mentalno zdravlje ili na bilo šta. To, da se fokusiram na taj feministički pogled na mentalno zdravlje. Okej, sad ćemo na mentalno zdravlje. Znači, samo da pojasnim, znači, feministički. Feministički polazi, znači, naravno ima razni feminizam, ali ovaj aktivistički, feministički, ovaj feminizam koji zapravo polazi, možda zato što sam ja najviše radi sa ženama koje su prijele muško nasilje, znači polazi od toga da je ovo društvo patrijarhat. I da je ono zapravo ovaj, prva neka podela društvene moći, da ta društvena struktura je jedna od prvih podela je podela između jednog pola i jednog roda i drugog roda. I da je to unutar te strukture i to se perpetuira hiljadama godina, 3000 godina, ima razne forme i ima dan danas feminiskinja, a i ja se složim s njima, koji kažu sve je patrijarhat. To naravno ima različite forme po Evropi, imamo novi, neki blaži ili ne znam kako se već sad zove, ima razne termine patrijarhat, recimo u Evropskoj uniji, jel? Post-patrijarhat. E, taj, post-ali patrijarhat, da. I ima još neke termine, sam zaboravila. I ove, jeste različito. I za žene ima mnogo veću slobodu u jednoj Francuskoj, mislim, nego u jednoj Turskoj, stvarno, mislim, pogotovo u malom mestu ili u Šapcu, mislim, velika razlika. Međutim, ta struktura je i dalje patrijarhalna, a to znači da, ove, da feministički pogled na svet i da gleda tu razliku u moći između rodova, ali jednom kad smo skontali da muški rod ima moć i kontrolu nad ženskim rodom, mi smo skontali da postoji i druge vrste diskriminacija, odnosno ugnjetavanja. Znači, druge vrste, kao što je klasna, kao što je po boji kože, što se zove rasna, mi smo svi postali od istih ljudi, ali to se sad zove rasna diskriminacija. I onda, naravno, pošto je patrijarhat u svojoj osnovi heteroseksualan, jer je takav binaran i heteroseksualan u osnovi je, onda, naravno, svi koji nisu heteroseksualni su isto ugnjeteni u tom smislu. Tako da, moj feministički pogled, kad ja kažem feministički pogled, u stvari posmatranje određenog fenomena kroz tu optiku raznih društvenih moći. E sad, ako se bacimo na mentalno zdravlje, tu imamo prvo da vidimo kako je mentalno zdravlje žene i muškaraca, je li različito konstruisano zato što su različite poruke patrijarhata ženama i muškarcima. A pre svega feminističko, sad radikalno feministički stav, a mislim i još raznih drugih prema mentalnom zdravlju uopšte, da je on konstruisan. Mislim da je to isto deo konstrukcije, odnosno da su emocije konstrukcije. I, znači, mi s jedne strane, što to znači? To znači da mi pokušavamo da razumemo to mentalno zdravlje ili emocije žena i muškaraca unutar tih različitih uloga, jel? Zašto se oni tako ponašaju? To je jedna stvar. I tu ima, mislim, ja naravno gomila knjiga. Mislim, ja sećam kad sam prvi put ušla u psihijatrijsku bolnicu, da, kako sam zvala, praksu. Prvo što sam videla, već sam bila feministka, prvo sam videla da se dijagnoza depresije daje
10 puta više ženama nego muška, pogotovo u to vreme. Jel, što je u stvari, posle kad se ja malo se više bavila time, mislim logično unutar patriarhalne logike, jel, zato što se ženama od početka života kaže da ćute da trpe, i one u kriznim situacijama se zatvore. Mislim, to je prosto, mozak je tako nabrijan, kako bi mi rekli, jel? To su te, ti sistemi koji je mozak naučio kako da funkcioniš u kriznim situacijama i one su u depresiji. Pa onda, kad se porode, ne znaju šta će, ako im je naglo, onda imaju postporođenu depresiju. To je prvo. Drugo sam videla da su se to zadavali elektrošokovi uveliko, da bi se i sadali manje, onda su se davali ženama više nego muškarcima, jer one su depresivne i oni se zamišljaju o svojoj fantaziji, ti muškarci, ovi psihijatri, kako taj elektrošok, on malo te razdrma. Mislim, tu ne možete da verujete. Mislim, stvarno, to nije možda da se veruje. Znači, ja sam tamo sedela i gledala kako oni daju elektrošokove. Oni su, naravno, tada već, to su bile kraj 70-ih, davali i 80-ih, davali elektrošokove već sa anestezijom. Ali svejedno te žene su se budile u očajnom stanju, uopšte ne znam gde su, šta bi se dogodilo. To je bilo predramatično. Tako da, mi s jedne strane možemo sad malo više pričati o emocijama, što ja isto volim, ali mogu samo da završim tu priču. Feministički pogled na mentalno zdravlje znači prvo na naše emocije, ali isto tako znači na instituciju psihijatrije koja je po sebi patriarhalna, pa su većinom psihijatri muškarci, čak ima i žena kod nas, ali onda su opet šefovi muškarci. Nađe se i neka žena, ali opet su oni. A onda ovo osoblje koje brine, a to smo sad videli za vreme pandemije, to su uglavnom žene. Zato su žene dobile tu poruku da su one te koje treba brinu o drugima. To je deo, mislim, prosto uloge žene i onda one to profesionalizuju i onda su, naravno, u psihijatriji uvijek ima muških tehničara, oni se čak ne zovu medicinski nego tehničari, zato što uvijek neko treba za svaki slučaj da nekoga stegne, da nekoga izvuče silom. Znači, uvijek ima tih muškaraca koji su tehničari, koji nema u nekim drugim odalenjima zbog tog nasilja, institucije nasilja. Znači, i unutar te strukture institucije ima feministički pogled. I još jedna stvar, unutar institucije psihijatrije ima još jedan feministički pogled, a to je da u klasičnim intenzivnim patrijarhatu manje žena bude dospe do psihijatrije, da bude zatvorena u psihijatriji, nego muškaraca. To ne znači koliko ima ludilo ili koliko je ko lud, mislim, ili koliko ima koju dijagnozu, nego vrlo jednostavno, unutar klasičnog patrijarhata, žena mora da stoji u privatnom prostoru. A psihijatrijska bolnica je javni prostor. Drugo, nju nema ko da zameni da ona kuva ručak i da čuva decu, a on radi na poslu i ima ko da zameni njega na tom poslu, znači neki drugi radnik će biti, tako da on može da bude ovaj pacijent. Mislim, ja sam za to da se sve psihijatrijske ludnice zatvore, odnosno otvori centri za mentalno zdravlje u zajednici, da se radi drugačije. Samo kažem, znači uopšte, samo kažem da je to isto deo tog feminističkog pogleda na psihijatriju i na mentalno zdravlje. Okay. Samo da dovršim, znači ovaj deo, znači ja sam bila oduševljena demokratskom psihijatrijom i uopšte alternativom psihijatriji, kažem, išla sam na te skupove, međutim, ja sam posle mic po mic vremenom počela da shvatam da većina tih muškaraca koji su lideri zapravo, jeli, se ponašaju seksistički kao bilo koji drugi muškarci u mom gradu ili u njihovim gradovima, pogotovo u Italijani. Znači, to je bilo, znači, nisam mogla da verujem. Znači, jedan dan mi s njegovom ženom, drugi dan mi s njegovom devojkom. I to celo društvo sedi i nekako svedoči tom duplom životu. I ja sam toliko bila van sebe da ja sam pokušavala da kažem, pa kako je moguće, pa kako vi ništa ne reagujete. Ne, kao. I onda sam nekako jako splasla od tog revolucionog naboja. Ja sam smatrala da ne možemo mi da pravimo samo revoluciju s takozvanim ludacima i da smo s njima super, jel? Da njih ne zlostavljamo, da njih ne zlopotrebljamo, da njih ne lažemo, nego da s njima pravimo jedan novi odnos
jeli, koji je zapravo taj odnos tog, te novog utopije, jel? Znači, to je taj odnos, znači da mi ne zloupotrebljavamo moć psihijatra, medicinske sestre, psihološkinje i bilo šta, nego se razmenjamo, razgovaramo, dogovaramo, jel? Jel, to je, to, znači, onda taj B nije sama, ja nisam sama, razumeš, i ona može da, da izađe iz te izolacije, ovaj, te svoje patnje. Međutim, sve ovo je bilo isto i ja sam bila stvarno očajna. I, tako da negde 90-ih sam se prebacila skroz onda na feminizam i mi smo onda kao feministička grupa otvorila SNS telefon za žene, decu, žrtve nasilja i ja sam zapravo tad prestala nekako i da idem tamo. A jedno, mislim, kako kažem, svi ti lideri, mislim, Bože, ne zna se ko je bio gori, izvinjavam se stvarno. Mislim, taj, znači, taj jedan Talijan, taj isti Bazalja, njega ženje zbacili iz kuće. Jer oni u rođenoj kući njihovoj gde su živjeli zajedno, oni su mislili da su par kao Simone de Beauvoir i Sartre, jel? To što su obe završili fakultete, obe su bili levičari, obe su pravili revoluciju, rušili ludnice. On je pred njenim očima tu imao devojku na žurci, u njenoj kući, u njenom stanu. I ona kad je bilo, nije mogla što ona veruje, to nije bilo jedno, ni drugi put, ni treći put, i ona je često put rekla napolje. To je tako ponižavajuće. To je tako ponižavajuće. Znači da oni uzimaju, znači da ti muškarci uzimaju tu moć, da mogu to da rade, znači tu dozvolu sebi, da on može to da uredi u svojoj, njenoj kući, ali njihovoj. Ali u suštini je njena bila, ono formalno, ali njihovoj. I, mislim, onda je, znači, to je bilo tebe zajeba, da ne pričam sa ta imena, bilo ih je, znači, sve, mislim, raznih njih. I bio je taj famozni Felix Guattari, pošto on se dosta spominje, jel, na ovim studijama. On je bio non-stop, mislim, na svim ovim sastancima mreže, zato što on s jedne strane podržavao tu ideju, molekularna revolucija, to je zapravo bilo sad kao njegov san se ostvaruje, ali i drugi ljudi to rade, ali sad nema veze, tu molekularnu revoluciju, sve horizontalno i ne znam šta, onda on tebi sedi tamo na nekim stepenicama i kaže, znaš šta, ja ovdje dolazim pre svega da nađem s kim ću, da ne kažem se potica, mislim, to je to. I sad, to je onda, kao ti ostaješ kao da on stalno gleda ko je sad ta osoba za tu, jel mora tu noć se negdje se završi. Znači, ne mora. I sad, mi smo već to znali, kako bi se rekli, niko izme, i nije on jedini. Znači, to je taka neka mučnina, u stvari, kad ti posle istinog vremena shvatiš da taj lik koji ti misliš da eto, nešto piše što razni ljudi slušaju, jel? Da on zapravo koristi nadmoć jednog belog muškarca koji to radi na jedan fin način, tako da ne izgleda kao da on zapravo iskorišćava te žene, ali to je suptilno, jel? Jel zapravo te žene su stalno mlađe, on stalno ima više moći, on stalno zloupotrebljava tu moć. On počinje izvršava kada on hoće i nema nikakvih dogovora. I samo je po njegovom, a ona može se složi ili ne. Tako da, ja sam bila jako razočarana i u njega i u sve ostale. Prestala sam da čitam muškarce, sve njih. Tako da, zato što za nas posle izvesnog vremena u feministkinje lično političko jedna od osnovnih stvari. Znači, mi smo u stvari to iz drugih razloga nazvali lično političko, tako što smo shvatile da naša patnja i naše emocije zapravo imaju politički kontekst. I i onda sam ja kad sam malo više bila čitala feminiskinje i lezbijke feminiskinje, meni užasno bilo važno da saznam kako one žive. To mi je bilo super važno da čitam kako žive, s kim žive, kako se ponašaju sa tom devojkom, odnosno sa tom partnericom, da vidim te slike i to. Mislim, to mi je bilo ključno, zato što sam nekako smatrala da ja hoću da živim sada taj život te utopije koje nikad neću doživjeti u svom životu, ali ja hoću sada da se trudim, da dotle stignem ovim trenutkom, makar malo da doprinesem tome, tom životu i toj dekonstrukciji tih moći, zloupotrebe moći, i to nije lako, zato što stalno ima nešto.
Tako da je to jedna od važnijih dimenzija. E, znači, ja sam zadnjih 5 godina radila na knjizi koja se zove, koju sam nazvala Emocije menjaju rad mozga. Znači, emocije menjaju rad mozga. Pod naslov je feministički pristup neurobiologiji traume silovanja. Znači, ja se 30 godina već bavim sa ženama koje su proživjale seksualno nasilje i moj prvi i osnovni razlog kroz celu knjigu se on nekako očitava, a to je da patriarhalno društvo i sve njegove institucije i muškarci i žene ne veruju iskazima žena koje su proživjale seksualno nasilje. Znači, da je to seksualno nasilje u temeljima te strukture nepravde i ugnjetavanja žena, jer muškarci, sada ne govorim šta sve, oni i vole da siluju i ceo kapitalizam podstiče silovanje i društvo podstiče i nekažnjavanje podstiče i zakoni. Znači, ima 100 različitih svih aspekata se to podržava, jel, taj muškarac da može da radi sa ženom što god hoće, a pogotovo i sa devojčicom i sa devojkom i sa ženom. I posle njoj niko ne veruje. I to neverovanje me strašno bolo svih tih godina. Pazite, ne veruju njoj, onda mi odemo sa njom i onda ne veruju ni meni da ja kažem da je to sa njoj dogodilo i tako dalje. Tako da to direktno ide na nas. I ja sam u toj knjizi iznela između ostalog, kako mi sad kažemo, fenomenološki i neurobiološki aspekt traume da bi se dokazao, da bi pokazala kako zapravo, šta se zapravo događa u toj traumi. Znači, fenomenološki žene pričaju šta im se dogodilo. I sad one kažu, ja sam se smrzla, ja sam se ukočila, ja nisam mogla ništa da izgovorim, ja nisam mogla kažem ne, u njene glavi je bilo ne, ali ne može ništa. I mi to sve znamo, zašto su žene to nama rekli i mi njima verujemo. Mislim, feministički konsultatkinje još od pre 40 godina, kad su prvi centri za silovane žene osnovani u bilo kojoj zemlji, mi to sve znamo. Međutim, to institucije ne veruju. Znači, sad su promijenjeni par zakona, ali zakoni u celom svetu, uključujući sadašnji zakon Republike Srbije, govori da žena mora da dokaže da je dala otpor. Aktivan otpor. Što to znači? Znači, da se ne veruje na reč i da je ona morala fizički da se bori. Znači, to sada, konačno, imamo neurobiološke istraživanja koje su rađene u mnogim ženama na različitim načinima, pod grupama, sa ženama koje su preživjeli seksualno nasilje, a posle i razne druge traume, gde se vidi da 75, 85, 90% žena za vreme traume silovanja je ukočena, smrznuta, totalno imobilizirana, ima različitih termina, ima total immobility, totalno imobilisana ili samo smrznuta i tako dalje. Znači, razne gradacije njenog ukočenja, to je automatska reakcija emotivnog mozga na strah, odnosno na opasnost. Znači, u situaciji opasnosti, znači, mi sad imamo istraživanja koje se već 20 godine rade sa ovom magnetnom rezonancom koja nije štetna i koja može da vidi, jes kroz razne boje, kako kad mi obnovimo tu traumu, mislim, recimo, stavite ženu u tu jel, kapsulu, ona je pre toga se prisetila te traume, jel? Ili je napisala, ili se sad to čita šta ona sama napisala znači, njen mozak reaguje na isti način kao što je tada. Jel? Triggerovano. I oni ga snime i vide tras. I, znači, mi sad imamo dokaze kažem, jedan ogroman broj žena i sad je to važno da ta istraživanja neurobiološka raširimo među narodom, znači institucije, i oni se šire kroz nešto što se zove trauma-informisani pristup traumi. Znači, to je trauma-informisani pristup u takozvanim podržavajućim profesijama, a podržavajuća profesija je sve, znači ne samo psiholozi, psihijatri, lekari, nego i advokat i pravnik, jeli, i on mora da sluša, znači svako ko sluša nečije svedočanstvo. Znači, trebalo bi da budu svi obučeni, nešto se zove na engleskom trauma-informed approach. To je sad potpuno
fascinantno, zato što su neke države počele to da uzimaju, jel, kao svoju politiku. Recimo, Kanada ima na svom sajtu kanadske vlade, na sajtu o policiji, kako policija treba da se ponaša prema, jeli, žrtvama nasilja, jedan pristup koji je traumainformisan. Znači, oni svi to sad moraju da prođu. Ko zna kad će proći i koliko će sad to prođe godina, ali to je sad nova politika. A to znači sledeće. Traumainformisani pristup polazi od činjenice. Znači, to sve činjenice. Više ne govorimo o nekom je sedeo u svojoj sobi i pravio ove neke teze koje su teorijske teze. Znači, uopšte sklonit ćemo te teorijske teze. To su sad činjenice. Znači, činjenica je da istraživanja govori da svi ljudi na svetu imaju traume. Od kad smo se rodili. I da to, mislim... Znači, i da nam je prosek 4. Ne znam kako su tog broja došli. Da, to je stvarno velike. Ali mislim, stvarno to ima neki spisak, mogu sve to da vam pošaljem. Mislim, iskreno rečeno, taj lik koji se time bavio, bavio se jedan lik sa decom, pa je on sa decom radio, ima 10 nekih je iščitao, mislim, tih najvećih situacija. Nije to samo nasilje. Pazite, za decu je traumatska situacija ako mu roditelj ode, nema ga. Mislim, ode na službeni put na 5 godina ili ode u zatvor ili ode u ludnicu. To je traumatska situacija. Za decu je traumatska situacija, naravno, kad ga neko zanemari. Ako mu je jedan od roditelja mentalno različit i ne može da napravi tu vezu, a ključan je roditelj, ne može da napravi tu vezu, jel, connection, taj tu vezu da zadovoljava potrebe bebe i pogotovo roditelj. Znači, to je isto trauma, jel? Znači, ima takvih, oni su isčitali ti 10, znači, tih traumatskih situacija. Naravno, samo kad gledaš kad otac tuče mamu, to je trauma. Ništa. Ne mora niko te takne. I tako dalje. Znači, traumainformisani pristup polazi od tih činjenice da su svi ljudi traumatizovani. To znači da sve institucije koje se bave ljudima, koji da ljudi dolaze, treba da budu obučeni kako da se ponašaju, znači, da ne budemo mi okidač, mi kao profesionalke, jel? Okidač traumi, neko ko dolazi ničim izazvan, jel? Zato što ne umemo da postavimo pitanje, zato što komentarišemo, jel? Znači, jel, recimo, cela naša policija, to je sve, on sviri traumatizuju žene. Što si bila tamo, zašto si toliko sati, kako si bila bučan, gotovo je, mislim, ono je već... Ne može više priče. Znači, mi onda imamo... Vi ne možete zamisliti. Znači, u ovoj zemlji koja ima 7 miliona stanovnika, koliko 8, jel? Gde ima silovanja svakodnevno, godinu, znači, prošle godine, na godišnjoj osnovi ima od 40 do 50 presuda za silovanje. To nije ništa. Znači, ništa. Taj broj ne govori ništa. Od tih 40-50 na godišnjem nivou za celu Srbiju, znači ne samo za Beograd, mislim, pola dobiju posle istog vremena, jel, ono, uslovne kazne. Znači, ništa. To je faktički ništa. Mislim, to stvarno, to su brojevi koji su simbolički. To znači da i društvo i država rade na tome, jeli, da to ostane tako normalizovano, da silovanje ostane normalizovano. E sada, znači, ono što sam ja htela još tu u toj knjizi da pokažem, taj feministički pristup emocijama, to znači, recimo, zato što su emocije, ono što je tu ključna stvar, u stvari još jedna, to je da neurobiološka istraživanja emocija mozga počinju od jedne ključne osnovne pretpostavke, odnosno činjenice, da je mozak neuroplastičan, tako oni to kažu. To znači, to je zadnjih 20 godina se jako razvilo i to je stvarno, što kažu razni ti naučnici, jedna lepa vest. To je revolucionarno saznanje. Što znači da naš mozak, mi sad možemo menjamo naš mozak. Mislim, da. Ja stalno pričam, kad smo mi bili na fakultetu, to je bilo ono do treće godine, ajde de, nešto se razvije mozak, posle Miki, to ti što ti je, kao to ti je karakter, mogu da ti gledaju, mislim, u kafu ili u karte, razumiješ.
eventualno u zodijak ili ne znam šta, da, u kuglu, ali mislim, tvoj mozak je to i ja sam takva i svi su govorili ja sam takva i tako da. I naravno, psiholozi, ne mislim samo ljudi, jer i sad ljudi govore ja sam takva. Ali, ono što su, znači, neurobiolozi emocija, konstatovali, to je, znači, sada apsolutno više neupitna stvar, to je da mozak može se menjati tokom, da, odnosno, znači, šta se, sve što nam se ikada dogodilo, od kad smo se rodili do sada, je negde registrovano u mozgu i sve što sad proizvodimo je negde registrovano. To znači da je jako važno da se mi brinemo o sebi i da se brinemo o drugom u isto vreme. To je znači taj novi pokret i feministički, a boga mi i šire, jeli, o brige o sebi i kolektivna briga. Da bi smanjili broj retraumatizacije ili pak novih trauma, zato što možemo da se ponašamo na način, odnosno, znači mi feministkinje, konsultantkinje, mi kažemo, mi želimo da naša komunikacija uveća energiju drugih. Znači, to je jedno opšte, jel? Opšte jedna odredba šta je cilj naše komunikacije. Znači, da uvećamo energiju drugih. To znači da zapravo moramo li stalno da imamo tu svesnost kako nešto pričamo, kako naše emocije izlaze, da onda tim emocijama, jeli, ne povredimo druge, nego da zapravo njihova energija se uveća. Jer onda, u čemu je poenta? Kad se uveća, kad naš emotivni mozak dobije poruku, recimo mirnim tonom, ako ja pričam, dobije poruku da je ovo sigurno, onda on daje poruku racionalnom mozgu, okej, Miki, ti sad možeš da funkcionišeš. Sad je slobodno, razmišljaj, filozofiraj, etički, možda se ponašaš, zato što i naši moralni stavovi, i naši vrednosti, oni su svi u racionalnom mozgu. Međutim, kad mi ne osjećamo sigurno, racionalni mozak je zatvoren. Emotivni mozak zatvori racionalni mozak. I zato mi u situaciji kad ima nešto, mi samo crno-belo, mi se odmah branimo, jel? Mi smo onda u ono mod odbrane, mislim ono kako bi se reklo, u stavu odbrane. E, tako da, ono što je moj nekako sad stalno zadatak, da to kroz nešto što ja zovem emotivna pismeno, stalno pričam, znači stalno pričam svima, kogod, znači i aktivistkinjama, i drugaricama, i feministkinjama, i lezbikama, i LGBT populaciji, kako god, jeli, da mi možemo da utičemo na svoje emocije. Prvo je važno da znamo da možemo. Znači, to je ono, znači, može. Drugo, treba da donesemo odluku da hoćemo i onda malo da se, kako bi se reklo, obučimo, jel? Ali, znate šta? Mislim, tu nema mnogo obuke, zato što je to strašno interesantno. Evo, sad ću i da završim. Znači, ovi neurobiolozi koji su se bavili, jeli, i videli da kada je mozak, kad emotivni mozak je intenzivno angažovan zato što ima neka opasnost, jer pazite, naš emotivni mozak je samo koncentrisan oko toga da štiti naše biće, odnosno naš organizam od opasnosti, to mu je jedina uloga, da nas održi. Znači, sve emocije koje mi imamo, i lepe, takozvane i ljubavne, i one zastrašujuće, one su sve oko te iste zadatka emotivnog mozga da mi opstanemo. E, znači, kad emotivni mozak ima, kad je sve, znači, kad je mirno, onda naš racionalni može da funkcioniše. Međutim, kad smo mi u strahu, on ne može da funkcioniše. I mi samo funkcionišemo sa da i ne. I sa ponašanjem iz takozvane traumatske memorije. Znači, to je nešto što je neko znanje koje ja volim prosto najobičnijim rečima da svima živima ispričam i to sve pišem u knjizi. Ja sam stvarno pokušala da to napišem najjednostavnije, zato što je i meni ideja, to je ta emotivna pismenost. Mi hoćemo da znamo osnovne činjenice koje se sad znaju. Znači, to nisu teorije više. Znači, to su samo činjenice. Znači, jel? Činjenica o našim emocijama, kako se one transformišu, šta se s njima, znači, radi, da mi možemo s njima da baratamo, kako bih ja rekla. Da mi ne budemo robkinje i robovi naših emocija. A jesmo kad ne znamo ništa.
Ja sećam kad me devojka prvi put ostavila, Bože, što kažu do Tokija, ja mislim Nepala, El Salvador, to je moja patnja bila tolika da kad bi meni neko rekao, tvoje emocije nema više kila nego ti. Jel ona je samo u tvom telu, ja bih rekla, ma ajde kaki. No to ono i ujutru, pa noću, pa onda spavaš, pa misli to sve, izgleda kao da je sve oko tebe, u tom, ja, i tako dalje. Svi to znamo, znači ništa novo. Ali, mi sad znamo, jeli, da su te traume u našem emotivnom mozgu i da je to trauma, jeli, zapravo nešto što se dogodilo od ranije, znači da je to deo traumatske memorije i da mi možemo na tome da radimo. I evo, znači ti koji su se time bavili, oni su oni rekli, dobro, kako mi možemo da povećamo komunikaciju između emotivnog mozga i racionalnog kad je emotivno uzme i on otkači racionalno. Šta da radimo? I oni su tako se pitali, ja vam to kao anegdotu da ispričam, što razni su se to pitali, to već ima 20. godine. Onda jedan ima nekog druga koji je išao na jogu i rekao, pa mi to znamo već 2000 godina, Miki. Nije rekao Miki, ali ja bih rekla. I tako dalje. Znači, disanje. Znači, disanje sa koncentracijom na disanje, zašto? Sve je jasno zašto. I sve su to znali i u budizmu, i u Tao, i u svim onim, kako bi se rekla, ovim borilačkim veštinama, takozvanim, sve su to znali. Zato što disanje, kad se koncentrišemo na disanje, daje poruku emotivnom mozgu o sadašnjosti. Mi smo ovde i sada, a ovde i sada je sigurno. Jer zapravo mi osjećamo strah kad je aktiviran traumatska memorija, a traumatska memorija je strah iz prošlosti. A mi smo sada ovde na sigurno. Jeli? I mi kad se koncentrišemo na disanje, znači naučimo da pustimo misli i ne mislimo na te teme koje su nam teške, nego da se koncentrišemo kako naš dah ulazi i izlazi, onda mi šaljamo poruku našem emotivnom mozgu da je sigurno. I onda on otpušta svoj intenzitet i ovaj racionalni mozak počinje da razmišlja i mi možemo da razmišljamo. Znači, to su ključne stvari i znači, evo, za kraj, šta treba da radimo? Znači, jedno je disanje, voda. Znači, pa sve ove stvari koje su dobre, piti vodu, litar i pol dnevno. To je dobro za naš mozak. Šta naš mozak voli? Voda. Drugo, naš mozak voli u tom smislu, jel, da bi se oporavio od tih trauma, sve vrste telesnih akcija, no? Znači, aktivnosti, mislim akcija, nego sport, sve. Znači, to je užasno važno, ja to svima preporučujem, znači, to je, znate koliko ima tih eksperimenta, oni mere ljudima svaki bogovetni dan na ovima, jeli, da vide kad neko trči, ne znam, ali hoda pola sata dnevno, kako to utiče na naš emotivni mozak. Zato što ima sjajne efekte posle, naravno, par meseci, posle 6 meseci. Šta to znači sjajne efekte? Ima efekte na naš emotivni život i na naš racionalni život. Znači, mi možemo, otvore nam se mogućnost da bolje pamtimo, bistrije mislimo, bolje rasuđujemo i da možemo naše emocije, jeli, da nekako se slegne taj materijal u toj emotivnoj traumatske memorije. Znači, ključne stvari, znači to aktivnosti, onda je naravno i sve ostalo što su znali sve odnos sa prirodom. Mislim, pazite, u Africi grle drvo ima hiljadama godina, kad hoćete se smire, kad je frka, izađu i krali žena drvo. Mislim, verovatno i muškarce, ja znam ove moje koje su odatle, koje imaju šalju nam slike, evo grlim, ali vidi se da ona, ne mogu ja to sad da uredim. To moraš ti da probaš više puta, da osjetiš to drvo. Nemam ja sam asfalt dajk, znači ja sam lezbika sa asfalta, ja nemam taj odnos prema drvetu, razumiješ? Ja verujem u to, ja vidim sliku i osjećam da to može, mogu i ja, sigurno, samo malo da vežbam jedno duže vreme. Ali hoću da kažem, znači, ovi svi domorodačke razne, znači Maja, ja kad sam bila u Gvatemali, znači oni imaju razne rituale, to su sve isti ti manje više, isti cilj. Kako
da dođemo do svog mira i zapravo krajnji cilj da bi mi se iscelili, mi treba da se povežemo sami sa sobom kroz te vežbe. Jer to je poenta. Zato što ove traume iz detinjstva, one su uticale na nas da mi nismo mogli biti povezani sa tom roditeljkom ili roditeljem i onda više nismo povezani unutar sebe sa samim sobom. I onda kroz ove vežbe, pa kroz odnose sa našim isto macama, kucama ili neko ko ima bebe, isto ko ima dobar odnos, to sve može nas da poveže sa nama samima. Znači, mi se povezujemo sa svojim sobom